Good game, sir, good game, sir. Znači, strašno. Sigurno je bio u sekundi 200 šahova, pazi. Ne znam o čemu se radi, brati. Ne znam o čemu se radi, brati. Veruj mi, ne znam. Dobro, sistem je burgije, vrti levo, vrti desno, brati. Znaš kako se kaže? Kako si ovo dobio sunce, ti bolje vidim? Mene pitaš, brati. Ti prijatelji, mene pitaš. Pa ti bolje igraš ga da spravo. Igram opušten šah, brati. Veruj mi, prijatelju, igram opušten šah, brati. Ma opušten šah. Šala, zezanje, druženje, kokamo, kokice, pričamo. Znaš, opušten šah, brati. Opušten šah, veruj mi, totalno opušten. Ljudi piti zašto si doktor šah, ma opušten. Probudi ga zaspo, zaboravio da je na 3 minuta, eti. Dobro, aj pojedem jednom, eti. Dobro, vidi ovo, neće da uzme lovcem, eti. Zemljak neće da uzme sa lovcem, strašno, sunce dim. I ovo part ide na YouTube, ma sve ide na YouTube. Prijatelji, kod mene sve, sipam u deki šećer, razmanovan sunce dim, pojedete. Čekaj, stani, brati. Demontažno-montažni radovi. Zemljak zaspo za volan. Dobro večer svima, koliko god vas ima. Hvala vam puno svima, za sve i na svemu. Nemojte mi zameriti, ja mogu da se šalim, zezam. Ali ovo je za rubriku, verovali ili ne, brati. Veruj mi. Deki izgleda su svi na ne... Pa ne znam šta se dešava, brati. Izvini. Izvini, demontažno-montažni radovi. Samo srušiš. Tako je, prijatelje moje. I F5 punjene paprike, odmah punjene paprike. Ako pojedem, pojede sa topom. Pojede sa topom i pojeću sa damom. Strašno, brati mene. Hajde F5. Ova partija mora da ide u informator. Posle te partije bih morao da vrati novce za časove. Da. Vidi ovo, brati mene. Hajde, pojede mi ovo. Gladan sam. Jedi, ja nema se gladan. Ova partija mora da uđe u informator. Ova partija će da uđe na vrata. Pivo. Aha. Tako je, prijatelje moji. Tako je, prijatelje moji. Ali bitno je da ostane nogama, eto. Strašno, brati. Pojedem i ovo, aj sruši to. Zemljak je, a da, ovo je za rušenje.com. Hoćeš tu ili tu, brati? Treba mi za novinu, hoćeš tu ili tu, eto. Vidi ovo, brati. Vidi ovu punjenu papriku, sunce ti poljubim, hoćeš tu ili tu, brati? Hoćeš tu ili tu, eto. Dobro, baci tu kant. Bacila je sen iz reku, još ne veruje da je izgubio, brati. Kako će biti naziv partije? Gomila.com, kako će biti naziv partije? Gomila.com, brati. Si zapisao tamo? Promeni mi dame, brati. Kako će biti naziv partije? Gomila.com, brati. Naziv partije. Pojedem ovog ovde. Čisto vidim kako dišeš. Dobro, i ja 4 vidim kako dišeš. Moram da premotam u partiju malo pred, pa gledam opet kao usporni snimak. Da. Iz svih uglova da vidiš, prijatelju. Iz svih uglova, prijatelju moji, da vidiš. Čekaj, stani, drži vodu, eti. Demontažno-montažni radovi, deki tasi, naravno. Gde si, 10 bal? Kako si što radiš? Dobro, došao, druže, na stream. Nadam se si dobro, eti. Čekaj, stani, montažno-demontažni radovi, aj, sruši to, znači. Gricko i Micko, brati, sruši tu kantu, znači. Nemoj da gleda. Dejan Tasev, to je tvoje ime. Da. Naravno, gospodine, da je to moje ime. I prezime. Ime i prezime. Dejan Tasev, da. To je ta ljubav fatalna. Zbog nje više nisi, ni ti normalna. Ovo i dalje igra ovo, brati. Ovo je zemljak i dalje igra ovo. Sunce ti poljubim zemaljsko. Ovo je zemljak i dalje igra ovo, eti. Ovo je dalje igra ovo. Nemoj tako, deki, brate, ima čovjek pravo da živi u veri i nadi, eti. Prijatelju, što se mene tiče, nek živi i u veri i u nadi. Dejan Tasev, da. Dejan Tasev, da, gospodine. Dejan Tasev, da. Pitaj ga da sutra uveče na čas komu, eti. Da pitamo čoveka da li sutra uveče na čas komu, eti. Ne znaš šta radi zemljak, brate. Definitivno mi zemljak nije jasan, brate, razumiješ? Čovek igra kolce, brate. Mene mi lanče. Veruj mi, brate, ovo ne možete vidjeti nigde. Ovo samo kod mene na kanalu, brate. I šala, i zezanje, i druženje, i kokanje kokica, i pesma, i dranje, i vrištanje. Pa gde sada predaš, brate?